Devojka se zove Anja. Idemo sad u teretanu. Da znam šta će da nastavi gledalci na posle ovog videa. Idemo na bazen. Yes, sir. Udni ga sad u bok. Ajmo. Da vidimo njen OnlyFans. Okej. I gdje ste, braćo, kakav je boja danas, dugo nisam snimao telefonom, dobrodošli u novi video. Danas idemo na dejt sa devojkom s OnlyFansa. Ako ste gledali juče live, vidjeli ste šta se sve dešavalo, ovo je ostalo kod mene. Ako niste gledali live, obavezno subscribeujte na drugi kanal, Čova 19a i na Čova Clips također. Idem sada po nju, upravo krećem, spremio sam ranac. Tu su mi neke stvari pošto ćemo ići na trening, tako da dobrodošli u novi video. Kao što vidite, brat je krenuo da pušta bradu. Iskreno ne ide baš najbolje, ali nema veze. Znači, devojka se zove Anja i snima za OnlyFans. Iskreno, ono, dugo nisam išao na date, ali su... Znate šta se vozi? Ide brat po giricu. Ide brat po giricu. Okej, evo je, trebalo bi da me čeka ovdje. Oh my god. Predstavi se ljudima, odakle si, kako se zoveš, koje si gojište i čim se baviš. Dolazim iz Osijeka, 2004. sam godište i bavim se OnlyFansom. Znači idemo na bazen i u teretanu i da jedemo. Prvo da treniramo, da. Realno, i onda posle proteini. Da. Je tako? Da. Pošto ono, devojke koje treniraju za OnlyFans moraju da budu u ozbiljnom treningu. Ona će da vodi trening, da vidimo kako izgleda jedan trening devojke OnlyFansa. Parkirao sam mog Porschea tamo. Idemo sada u teretanu s mojom devojkom. Pozdrav. Šta radimo? Radimo guzicu, normalno. Guzicu, da. Naravno. Dobro je ljudi, pa sam ja, on isto u treningu sad, tako da smo lagani. Reci mi, taman sad dok idemo do teretane, znači OnlyFans, otprilike kolika je zarada, pošto to si rekla juče na live, ali ovo je za ljude koji nisu gledali, i da li bi ikada ono možda za tipa godinu dana prestala da radiš ili planiraš da radiš ono do kraja života ako nastavi lova? Pa, zarada je od 5 do 10.000 eura, ali... prestala bi ako bi ono uštedila dovoljno. 5-10.000 evra. Ljudi, uskoro OnlyFans. Jel ti ne podsjeća Anju B, malo na Anju Bla? Pa da. Jesi to i htjela? Pa ono... Što kopiraš devojku mog druga, ne razumijem? Dobro mi zvuči kad me uspoređuju kao. Aha. Moj si zbog imena sam. To je dobra reklama, jel to? Da. Pametna je. Možemo igrati stoni tenis. Stoni pen... Dođeš. E ćeš se ovdje preslačiti? Ne. Ajde, ugasit ću. Idemo. Okreni se da vidim. Vidim kako ti stoji. Okej. Okay. Znači gledaj, ovo su meni kao patike za trening. Izgledaju onako baš čudno, jel tako? Odradne su. Ali slušaj, sad ću ti objasniti zašto ja nosim ovo. Znači, mnogi mene zovu NPC, razumeš? A ovo su NPC patike. Najfleksibilnije su, gledaj ovo. Ja sam spreman, ovo šta radimo? Znači da ćemo prvo neko zagrevanje, ali imaš neko zagrevanje tvoje koje radiš na treninzima? Ja nikad ne radim. Što, samo odmah kreneš? Da. Ajde. Pa dođem. Bazim. Koje je najmanje? 4 kila. Okej, okay. Šta ti? 24. WTF, pa šta ćeš s tim da radiš? Čučen. Sa 24 kila? Da. Okej, okay, evo uzet ću ovo. Koji je ovo broj? Šta piše ovdje? 8. Nije. Uje, ovo je teško. Ajde, da gledamo čučenje. Kako radiš? Treneru! Ajde. Treneru! I to je to, samo ga tako dižeš. Da. Profi ga dižeš mala. Ajde, snimi mene. A ćeš, ja ne mogu 24, znači ja. Što toliko dižeš kilo, jesi ozbiljno? Mora da raste. Ja znam šta će da raste, gledao ću na posle ovog videa. Ja ću 8 kila, to okej, treneru? Da. Ti si najbolji trener kojeg sam ikad imao. Ovdje i ovako. Pa, guzica! Ajde još malo. Pa, guzica! Je li dobro, treneru? Dobre. Okej, dosta piše. A moje je bolje. Čekaj, da vidim samo opet tebe. Bolje da se tako radiš. Znači, držiš ih tako tu, dobro. Okej. Čekaj, samo da vutim ovaj ugao, nisam vidio treneru, kako mišić ide. Okej. Okay. Dobro, iskreno, ovo je lagana vežba. Je li ovo sljedeća vežba? Da. Evo ovako. Što, to je to? Da. Može, budim tu da ti pomažem. Ajde. Aj, tu sam, ajmo. Samo ona trenera, ja gledam. Znači, čekaj, kako veš? Znači, dok ustajem? Ovo. E, to. A zašto ovo za dupe?
Aj, može li uđiš zgib jedan? Aj, zgib da vidimo, jedan može. Šta, ne možeš sama? Ne. 3, 4... O, trenirala si teška! Bojila si se? Nisam. Ajde. 3... To je to treninga, realno, dosta nam je. Idemo sada do restorana da jedemo nešto. Evo nas ljudi, seli smo upravo da jedemo. Ja me s mojom devojkom. Poručujem ja da jedem, ona ne jede. Ona je jela malo pre piletinu. Ja ću ono novo jelo što imate, znaš ono... Pasta neka sa pančetom. Pančetom. E, to ću ja. Dobro, lepo miriše, ali nemoj da mi staviš. Zašto? Pa neću ja lip gloss, ja sam alfa. Moram da te branim. Budem ono jak lik. Znači dobra stvar kad idete na dejt sa OnlyFans devojkom je što znate da zarađuje više od vas i da zarađuje mnogo i da je ono boli uvo za pare, tako da je to dobro, ono devojka ulovi. A loša stvar je to što su joj često puknute usne. Čuda, to je filera. Nažalost, ona se sutra vraća u Osijek. Nećemo moći mnogo dugo da ostanemo kao i nemamo drugi dejt, ali ono, vratit ćemo. Kako si krenula, znači, koja je priča za OnlyFans? Ljudi su općenito pa zašto ne bi srali i onda da ja zarađujem na konto toga. Profitiraš na tome što su ljudi re... Da, dobro, slično ko ja, jer vi koji gledate ste re... Wow. Šanice, voli vas brat. Da vidimo te to laže. Opet ova. Da, moram samo da vidim prvi. Oh. Kako, nisam vidio. Kužiš. Mandarinica. Od ovih poznatih ličnosti, s kim bi se najpre smuvala, jel tipa Vojaž, Nući, Dušan Vlahović? Ljudi, ja se nadam da će reći Čoda. Ajde, reci. Ooo, izvini, bebo. A mnogo si vrela, moram malo da te ugasi. Okej, ko je? Ovo je poznat ličnost, ja? Da. Šarke. Opa. Okej, kad si radila grudi? Tri godine dana. Sad ću opet. Znaš što ja idem da radim ono, znaš ono u Turskoj za zaliski. Ja misliš da trebam ili da nema problema? Pa trebam. GG, isprozivala me riba. Bićeš još ljepši tad. Ali stvarno misliš da bi bilo dobro, a? Naša deca ako bi ono, bila ovakva, razumeš, ono, imali bi zaliski. Vodit ćemo ih u Tursko. To je dobro, da. A čerke je na operaciju u grudi. Ojde! Jesam! Riba je podrignula, lagan! Evo ga ljudi, moje jelo, stiglo. I oh, kakva riba. Nikad nećeš biti gas. Ona je poručka, dobro izgleda sufle, je. Dobro izgleda. Sladak, skoro kao moja djevojka. Slađa, da. Yeser. Koliko imaš dolje? Ne. 4,5. Idemo na bazen, ljudi. Kako ti su sad ide dejte? Ja sam ti sladak lik i to. Da. Yeser! Dobar dan. Ća. Jel karte ovdje ili ovdje? Koliko je jedna? 400. 400? Dajte nam dve. Ne brinite ljudi, ja plaćam kartu jer sam ono gentleman. Treća pa si gentleman. Eto, čuli ste. Karta je ljudi 400 dinara, ostajemo pola sata. Mnogo su skupi Natašo, ali eto, sad znate. Da vidimo, znači to je kupaći? Da. Jel baš dobar? Odličan je. Ajde da vidimo, ajde. Yes, sir. Evo je 19-ica. Dobro, ajde vidimo bazen kakaj. Samo što moramo ovdje da preskočimo ovo, gledaj. Ja sam trenirao parkour. Aj. Možda sam ja ono, znaš, prejak lik. Jel možeš? Dijanje vrano. Opa! Bravo! Trenirao si ti parkour? Ti si pravi parkourer. Okej, evo ga bazen ljudi, da vidite kako izgleda. Što ono je lepo, nema nikog zato što je ono septembar. Je hladno? Šta je probaj. Uuu, ali je hladno, je. Ja ne smem. Jel smijemo skok? Ljubavi! Ljubavi moja, prelazi! Ljudi, ubit ću se. Smuo sam je, to je to. To je to, završili smo s bazenom. Krenuli smo nazad. Presudili smo se. Bravo. Idemo sada da pojedemo dezer. Jednu laganu palačinkarinicu. Sad smo izlazili sa bazena.
I rekla je bok. I ja rekao kao ispred nje, au nemoj tu da govoriš, previđajte u Srbiji. Ona se uplašila, Rima. Neće niko da te dira, alo, kad sam ja tu. E, a reci mi, jel si izašla ikada na dejt sa likom koji te startuo na OnlyFans? Ne. I nikad ne bi to radila? E, ti se generalno javljaju stariji ili mlađi ili koji? Pa ne znam, misliš na OnlyFans? Na OnlyFans, da. To ne znam koji bi se javljaju. Anonimno, sve. Uuu, to je ga. Stigli smo do kod bake. Sad ćemo da vidimo da li imaju palačinkarine. Jel imate palačinkarine? Imam. Ima? Da, samo za tebe. Dajte nam dvije. Sad ćemo da uradimo palačinkarina test. Ko će pre da pojede, ona ili ja? Evo ljudi, vidite, kidare nam banule na dejt. Ne mogu ni da imam dejt normalno, znači odmah su došli ono sa bajsima. Ovo je mali u zelene majice, sad rekao da su mu dužno 200 evra. A odakle, kad sam ti se zadužio? Ono, kad si me častio 200 evra. Okej. Okay. Joj Bože. Uuuu, dobra je palačinkarinica. Ajde ti prva. Pucam. Samo ga gurni duboko. ja ću prvi, možeš? Da. Ja sam uspeo, možeš? Evo ga. Pa ne mogu. Isu mi normalni. Dobrela? Dok ona i ja jedemo palačinkarine, da vam ja kažem par stvari o današnjem sponzoru ovog videa, a to je Keydrop. Keydrop je sajt na kojem možete da nađete najjače kutije za kanter. Na ovom sajtu imate sve od puški do noževa, čak i do rukavica, tako da možete da dobijete bukvalno najjače stvari ikada. Također, trenutno se dešava ovaj event Vikinzi, gdje možete da joinujete na event, traje još 4 dana i naravno možete da dobijete cool stvari na svakom levelu. Sve što treba da uradite na sajtu da bi dobili moj bonus i da bi podržali moj kanal jeste da kliknete ovdje Get Free, onda idete na Use Code, tu kucate CHODA i kliknete Apply. Tako ćete iskoristiti moj kod, gdje ćete dobiti 50 centi bonusa i 10% bonusa na prvi depozit, a mi idemo nazad na video. Kalinci, pokazuj moj MTC Live. Ajde. Moraš duboko. Ajde, brzo, ajde, smaršite ti. Gurni ga sad duboko, ajde. Bravo, još. Ja sam pojao njoj, evo da vidite koliko je ostalo palačinkarine. Ono, nije bila ni blizu da me pobedi iskreno, tako da vidi se ko treba stvarno da otvori OnlyFans. Ljudi, završili smo has, idemo dalje, jeli smo palačinkarine i dalje nas prate ove kidare kao što vidite. Idu sa nama, ne puštaju nas na miru, zato pojao. Zapratite na Instagramu na CHODA19A, CHODA19A, znači CHODA19A, to je Instagram. Ok, evo nas kod mene, gledali ste odavde vjerojatno stream, znate ovu poziciju, da vidimo njenu OnlyFans, da vidimo šta sve ima. Ide gas, ko je velik? Jedan iz Italije. A, nemoj ovo da radiš, ovo nismo ti i ja, razumiješ, znači ne znam što da radiš. A mi nisi rekao. Nema veze, ali ovdje izgledaš kod imaš masnice neke na dupetu, je li to zbog njega ili? Pa moguće. Uuuu, okej. Čekaj, znači, ljudi mogu na OnlyFansu da lajkuju i da komentarišu? Da. E, ti imaš komentare, nemaš? Imam na nekima, čekaj. Ovo ne sam pokažem, ajmo dalje. Uuuu, ovo je dobra. Sviđa mi se, da vidim opis. A, javi se u chat za nove slikice, mala, a? Dobro. Okej, imaju ovoga. Čekaj, vrati ovo gore. Opa, jela si ti palačinkarinu i ranije, a? Ovo mi se baš sviđa, iskreno, ovo mi je baš dobra slika. Ti voliš tako te neke kostimčiće i to, a? A tako to ljudi vole. Dobar, sviđa mi se, dobra je. Ajmo dalje. Okej. Ovo nije loš. Iskreno ljudi, vredi ovaj OnlyFans. Ja razmišljam da uzim. To bi bilo to za ovaj video, bacite like i subscribe, zapratite nju, zapratite mene, vidimo se u sljedećem klipu, a do tada, pa.